Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama pričati o jednom događaju koji se desio u Podgorici 1977. godine. I ovaj događaj je potresao javnost tadašnje, mogu reći, kompletne Socijalističke federativne republike Jugoslavije. I jako je bitan da se ne zaboravi, jer takve stvari se, nažalost, dešavaju i danas. A radi se o zločinu koji je izvršen nad petogodišnjom Ljiljanom Vujošević. Ljiljana Vujošević je bila devojčica koja je rođena 1972. godine u Titogradu. Njena porodica je živela u bulevaru Marksa i Engelsa u Titogradu i stanovala je u jednom kompleksu zgrada u toj ulici i njen otac Živko bio je ugledan i častan čovek. Radio je u pošti Crne Gore. Svi su ga znali kao povučenog čoveka, kao stabilnog i kao čoveka koji nikada nije imao nikakav incident. Imao je divnu porodicu, a njegova miljenica bila je zapravo Ljiljana. Ljiljana je u tom periodu imala 4,5 godine i tek je zakoračila u 5. godinu. Tog marta meseca 1977. godine bile su posebne vrućine u Titogradu i uopšte u tom delu Crne Gore. Proleće je došlo mnogo ranije i ulice su bile pune ljudi, pogotovo u onim večernjim časovima. Ljudi su izlazili da šetaju, dečica su trčala po onim parkovima, igrala se i to je sve vrvelo od dece. Baš te zgrade u bulevaru Marksa i Engelsa važile su za najveće stambene zgrade u tom bulevaru. Imale su 8 ulaza i imale su ogromno dvorište. U tom dvorištu bila je i čuvena kafana Novi Grad. Mnogi boemi iz Podgorice se sećaju te kafane. Ona je bila veliki objekat, imala je veliku baštu i u tu baštu su dolazili malte ne svi stanari iz tih okolnih zgrada. A oko same kafane dečica su trčala kao da je to njihov objekat onako za igru i za razonodu. Baš tog proleća 1977. godine u martu kafana je bila predviđena za renoviranje. Tu je došla gomila raznih majstora. Oni su obavljali jedan po jedan posao oko renoviranja objekta, tako da sve je to kada krene proleće trebalo da bude spremno. I sada kako je išao jedan po jedan rad, odnosno izvođenje tih radova, došle su te završne faze i trebalo je da se obavi krečenje. Moleri su radili krečenje i kako su oni pravili one svoje kape od novina, bili su interesantni deci. Posebno je dolazila jedna devojčica svakog dana da ih tu pita kada ćete već da sredite kafanu, da dođem sa tatom na sokić, i smejala se tim molerima zato što imaju te kape koje su je posećale na brodiće i sami ti moleri posećali su je na neke lutke iz lutkarskog pozorišta gdje je bila sa tatom i sa mamom. A ta devojčica je upravo bila mala petogodišnja Ljiljana Vujošević. Ona je jednog dana, to je bio negde otprilike 12. mart te 1977. godine, došla da se pohvali ovim radnicima kako su joj mama i tata kupili crvene cipelice i bila je presrećna. I onda su se oni šalili s njom, rekli su je stvarno imaš najlepše cipelice, prelepe su, a jedan od tih molera joj je kupio čak i čokoladu. Ništa to nije bilo nikome neuobičajeno zato što je isti nekoliko samo meseci pre toga dobio dete. I to devojčicu. Tako da su ljudi mislili, eto šta znači očinstvo. Odmah je počeo da voli svu decu i to je nešto lepo. Mada je taj isti moler znao da dođe na posao i pripit. Uvek je on nešto onako izvoljevao kada je pripit,
to je ipak bilo kraj smene, dobio bi ukor od svog šefa koji je vodio sam taj posao, ali tog 15. marta taj isti čovjek je došao vidno pripit. I to je iznerviralo njegovog šefa i rekao je: vidi, ako se još jednom desi da dođeš pijan, nemoj više ni da mi dolaziš na posao, a sada idi, slobodan si. I on je otišao. Dan je išao svojim tokom. Jedino što su primetili da ona devojčica koja je bila i jutros tu da ih pita šta rade, nije dolazila posle podne. Mislili su najverovatnije je otišla negde sa roditeljima. I negde oko 17 časova u kafanu je utrčao mali dečak. Bio je sav uplakan i nisu mogli moleri da ga razumeju šta im on sada priča. To dete im je govorilo da nešto gori. Jedan od molera je sišao sa merdevina, rekao je: mali, evo ti popi čašu vode i kaži lepo čiki šta se desilo. I on je rekao: tu u dvorištu je veliki dim, izgleda da nešto gori. I onda je šef tih majstora rekao: ljudi, idemo da vidimo, možda je neko dete nešto zapalilo, možda tamo ima povređene dece. I oni su istrčali. I videli su dim kako kulja iz jedne od okolnih zgrada. Zapravo iz podruma, iz jednog ulaza, izlazio je gust dim. Majstori su odmah tamo utrčali i primetili su da u jednom ćošku gori jedan stari krevet. To je bio jedan stari krevet koji je bio pun šuta, nekih kartona i nekih letvi. I u tom trenutku jedan čovek koji se probijao da bi bacio tamo kofu vode, samo je viknuo: ljudi, na krevetu je telo nekog deteta. I u tom trenutku njih dvojica prilaze, uzimaju malte neugenisano telo deteta i iznose ga vani. Prvo kada su stigli do ulaza koji vodi ka tom podrumu, videli su jedno ćebe, to ćebe su raširili i stavili su ugljenisano telo deteta na to ćebe i izneli su ga u dvorište. A jedan od radnika je odmah otrčao do kafane i telefonom je pozvao hitnu pomoć i vatrogasce. Dok je on to radio, već je dolazila velika gomila ljudi koji su vidjeli da se nešto događa. Tu se jedan od onih radnika molera setio i prekrio je telo one devojčice, da ne bi to videla deca i žene koje su dolazile tu, što iz znatiželje, a što iz razloga da bi videla da li su njihova deca tu negde u blizini. Bilo je tačno 17 časova. Posle nekih 10 minuta čule su se sirene hitne pomoći, vatrogasaca i milicije. Celo to dvorište, te ogromne zgrade, bilo je puno policije, vatrogasaca i gomilom svetine. Majke su išle okolo, dozivale svoju decu, deca su plakala i tu je nastala prosto jedna velika gungula i zbunjenost ljudi. Dok je policija zajedno sa vatrogascima stavila traku na kojoj je pisalo stop policija oko tela devojčice. Svi su znali da je u ćebetu neko dete, ali nisu vidjeli koje je dete u pitanju. Majke su bile prosto izbezumljene, pronalazile su svoju decu, ona koja pronađe dete sva srećna bi ga uzimala i odmah bi odlazila da ne bi pravila dodatnu gužvu. Tu galamu i graju čuo je i Živko Vujošević, otac male Ljiljane. I pošto je video da je nema u stanu, on je izašao da je potraži. Odmah je počeo među gomilom one dečice koja se tiskala oko ulaza da traži lik svoje mezimice, međutim nije je video. On je 3 puta optrčao zgradu u nadi da će je negde videti i odvesti kući. Međutim, na njegovu žalost, on nije video svoju mezimicu Ljiljanu i počeo je da ga hvata neki strah i neka zla slutnja. Odlučio je da ode tamo do tog ulaza, odakle je i dalje huljao dim i gdje je bila gomila vatrogasaca, ljudi iz hitne pomoći i policajaca. Ono što ga je uplašilo, video je da su došli i policajci u civilu, neki inspektori. Odmah je pomislio
da se nešto strašno desilo. Nešto ga je steglo u srcu, srce mu je lupalo i on je jedva koračao. Jedva je došao do grupe službenih lica i jedva je izustio da ih zamoli da pogleda telo deteta koje se nalazi u ćebetu. Jer pri dolasku je čuo od nekih ljudi da je neko dete umotano u ćebe. I tu su stajali i moleri koji su izneli dete, a jedan od molera mu je i prišao. Kada mu je prišao taj moler, to ga je još više i uplašilo. A moler je zapravo, kada je Živko naišao, on je skapirao da se radi o ocu male devojčice. Zato što je on viđao Živka kako dolazi u dvorište da bi malu odveo kući. I moler je znao da se radi o maloj Ljiljani zato što je samo pre nekoliko dana bila kod njih da im se pohvali kako su joj mama i tata kupili crvene cipelice. A dete koje su oni pronašli bila je zapravo devojčica koja je imala na svojim nogicama crvene cipelice. I moler je odmah ukapirao da je došao otac deteta. Prišli su zajedno i kada je policajac rekao: dobro gospodine, evo možete da pogledate telo, moler je ostao i kako sam kaže, pripremio sam se da ako čovek počne da pada, da priskočim, da ga uhvatim. Kada su oni podigli ćebe, otac je počeo glasno da leleče i da zapomaže. Pao je na kolena, odmah su priskočili lekari hitne pomoći da mu pomognu i on je otišao sa ekipom hitne pomoći za bolnicu da bi mu dalje ukazali pomoć. A jedna grupa je lekara otišla u njegov stan kako bi razgovarali sa majkom nesrećne Ljiljane. Ocu je odmah bilo jasno da se radi o njegovom detetu i da ju je on tog dana izgubio. Nije znao kako se to desilo i nije mu bilo jasno, a bogami i policajci su se pitali kako je moglo da dođe do ovoga i šta se zapravo desilo. Policija je prvo obavila razgovor sa ljudima koji su pronašli dete, a to su zapravo bili moleri. I otišli su do objekta kafane Novi Grad i inspektor je pitao molere da mu do detalja ispričaju kako su tačno ušli u podrum i šta su tačno videli. I oni su objasnili detalj po detalj i inspektor je rekao ono što mu je najčudnije, kako devojčica da se nađe u požaru i da leži na krevetu. Nju je tamo neko stavio. I pitao je, najverovatnije reda radi, ili je već nešto posumnjao, to mogu samo da pretpostavim, pitao je da li ste ovde svi koji ste radili ovih dana. I neko od njih je rekao, pa fali samo jedan koji je jutros otišao pripit i onda u trenutku se samo sledio i pogledao je svoje ostale kolege. A jedan od njih je rekao, pa Bog te video da nije to uradio onaj ludi pijani Ristić, sunce mu kalajsano. Inspektor je rekao šta to tačno treba da znači, pa kaže jedan naš kolega moler, on je jutros došao vidno pripit, šef ga je izgrdio i rekao je da mu više ne dolazi pripit. Na pitanje da li taj Ristić poznaje malu devojčicu, oni su rekli da je ona svakog dana tu dolazila kod njih, po nekoliko puta, da ih je stalno nešto pitala, a da je par dana pre toga Ristić kupio čokoladu ovoj maloj devojčici. Inspektor je samo rekao, dobro, da li vi znate gde tačno stanuje taj Ristić? Oni su rekli da, on stanuje u susednom naselju, evo njegove tačne adrese. Inspektor je uzeo i pošao je sa grupom policajaca da obiđu Ristića. I inspektori su otišli na naznačenu adresu. Pošto je bilo zaključano, oni su provalili vrata, ušli su unutra. U stanu se nalazio Ristić, koji nije to ni čuo, ležao je na krevetu, bio je u molerskom odelu, imao je cokule, znači nije skinuo ni svoje cokule, spavao je
i kada je policija prišla krevetu, kada su počeli da viču policija, ustanite, ovaj se nekako dozvao sebi i rekao je da, ja sam Ristić. A ko je zapravo bio taj pijani Ristić? To je bio Dragiša Ristić, koji je rođen 1947. godine u Knjaževcu. I živeo je do svoje 25. godine u selu Trgovište pored Knjaževca. Njegova majka se razvela od njegovog oca i preudala se za čoveka koji je živeo u Titogradu. Sada Dragiša, najverovatnije nezadovoljan svojim životom na selu, pretpostavljam i zbog možda nekih nesuglasica koje je imao sa okolinom, odlučio je da se preseli kod majke. Dolazi 1972. godine, ima tada 25 godina i navodno zanat molera. Ona ga je zaposlila u jednoj firmi gdje je on radio kao moler, ali imao je jedan problem, voleo je da popije i bio je incidentan kad popije. Imao je on i nekoliko tuča po kafanama. Privodila ga je policija nekoliko puta zbog narušavanja javnog reda i mira. Nije odgovarao u smislu zatvorske kazne, ali par puta je plaćao kazne za narušavanje javnog reda i mira. I znao je da mu alkohol smeta kada popije, on je agresivan, ali uživao je da popije koju čašicu više i stalno je nešto pametovao kada popije. Bez obzira što je tako često i pijan, što je incidentan, pronašao je on i neku ženu sa kojom je stupio u brak, oženio se i dobio je dete. I to baš negde oko nove 1977. godine. Znači, on je otac male bebe. I sada taj Dragiša Ristić biva priveden u Centar bezbednosti u Titogradu pod sumnjom da je najverovatnije počinio krivično delo ubistva male Vujošević Ljiljane. I kada su ga privodili, odmah su inspektori primetili da na tragovima njegovih pantalona ima krvi. Pitali su ga da li je povređen, da li se negde isekao ili tome slično. On je rekao ne. Jedan od inspektora je rekao ovo je sveža krv. I on onako vezan, kada je ulazio u maricu, rekao je znam zašto me vodite, to je zbog male devojčice. Inspektor je odmah ušao, seo pored njega i počeli su priču. I dok su putovali svega 5-6 minuta od mesta njegovog stanovanja do Centra bezbednosti, on je faktički priznao onako pripit šta je uradio. Znači, sve je znao. Kada ga je šef vratio s posla, on je izašao u dvorište zgrade i tu je sreo malu Ljiljanu koja je krenula da vidi šta moleri rade i sada ja ne znam koliko je on to u jutarnjim časovima mogao da bude obneznanjen od pića, da nije mogao da radi. Najverovatnije on pijančio cele noći negde u kafani i on je sreo malu Ljiljanu u dvorištu zgrade i devojčica mu se uljudno javila. I sada ko zna kakve su misli prošle kroz glavu ovog nečoveka kada mu se ta devojčica javila. I najverovatnije se setio da je pre 2 dana kupio ovoj curici čokoladu. I sada je upotrebio jedno lukavstvo onako pijan i rekao je mala hoćeš da ti čika kupi sada još veću čokoladu i dete ko dete ima 4,5 godine. Ono je počelo da doživljava te molere kao da su maltene žitelji tog objekta. Ona je u njih imala apsolutno poverenje kao i svako dete i najverovatnije da je ona rekla pa u redu je, hoću veću čokoladu, zašto da ne. I najverovatnije da je on sada rekao tom detetu ajde sada će čika da ti pokaže gde je čokolada, idemo da je uzmemo. I odveo je u taj memljivi, užasni i mračni podrum. Sada, da li je on nekoliko dana pre toga dolazio tu da nešto traži, možda je planirao nešto da ukrade, možda je ko zna šta planirao. Mislim
da je on sigurno tu nešto njuškao, tražio da vidi šta može da mazne. 100% sam ubeđen u to. I znao je da upravo u ćošku tog podruma ima i jedan stari razrndani krevet i pretpostavljam da prilikom samog ulaska u podrum on je devojčicu počeo da maltretira sa namerom da je siluje. Jer tako je izjavio policiji da je njegova namera bila da siluje devojčicu. I devojčica je počela da vrišti, da plače, dete je počelo da se brani bez obzira što je imalo svega 4,5 godine. Videlo je da je u opasnosti i monstrum najverovatnije iz straha da ne čuje neko plač deteta, sigurno je uhvatio svojim snažnim rukama za vratić ovu nežnu devojčicu, stegao je i udavio. A onda ju je bacio na taj krevet i tek onda je skapirao šta je zapravo uradio. Uzeo je gomilu nekih novina, bacio preko curice, tu su bile i neke letve, neki šut, on je sve to stavio preko tela ovog deteta i zapalio je one novine. Imao je nameru da izazove požar kako bi izgorelo telo nesrećne male devojčice i da najverovatnije mislio da niko neće ni da je pronađe tu. Međutim, odmah je počeo da kulja veliki dim. Dragiša Ristić, najverovatnije onako pijan, počeo je da se guši od onog dima i izašao je vani. Otišao je pravo kući i legao je da spava, kao da je uradio nešto najlepše na svetu. Ja mogu samo da zamislim koja je to količina alkohola da u jednom čoveku može da ubije osjećaj griže savesti prema nekom kome ste učinili bilo kakvo zlo. A ako se radi o detetu, prosto nemam reči to da opišem. Još se radi o ocu koji je pre 2 meseca dobio malu bebu. A ja sam ubeđen da ovaj monstrum ne bi osjećao grižu savesti čak i da je bio trezan. Jer mislim da na ovog čoveka koji je navikao na alkohol i ne deluje toliko da se on obneznani u smislu da ne zna šta da radi. On je dobro znao šta radi i dobro je znao koja mu je namera. On je imao nameru da obeščasti ovo dete i da ga posle toga, siguran sam, ubije. To što je dete počelo da plače na vreme, to je reakcija i uplašilo se. To ga je pomelo u toj nameri da siluje, a ne znam koliko je i bio sposoban da bilo šta uradi pored tako velike količine alkohola, ali o tom potom, to su veštaci utvrdili da li je on silovao devojčicu ili ne. Po nekim izveštajima nije, po nekim izveštajima se pretpostavlja najverovatnije da jeste. E sada, sama činjenica da je on pokušao da spali telo male nesrećne devojčice govori nam to da je on itekako bio uračunljiv i da je sve planski radio. Šta više, ubeđen sam da je Dragiša danima posmatrao svu decu po dvorištu, da je posmatrao sve devojčice i da je odabrao malu Ljiljanu zato što je bila najmlađa i mislio je sigurno da će to zapravo biti njemu najlakši plen, da će najmanji otpor pružiti to najmanje dete. Ja sam ubeđen da je najverovatnije ovaj monstrum imao i neke slične akcije na nekim drugim mestima možda gde je radio u smislu pokušaja silovanja ili silovanja. Ja sada ne znam da li je policija linijskim radom proveravala njegovo kretanje iz mesta u mesto gde je on radio, boravio i na kraju krajeva da li je proverila razlog zašto je on iz Knjaževca došao za Titograd. Pretpostavljam da jeste, ali ovakva hladnokrvnost koju je on pokazao posle silovanja i ubistva govori mi da je najverovatnije on imao neko silovanje i da se uvek izvlačio iz te priče. I da je sada sigurno bio ubeđen da će odraditi još jedno silovanje i da će biti sve onako kako je on planirao. Međutim, pošto se ipak radi o centru grada, najverovatnije se uplašio da ga ne čuju komšije, da ne siđu dole u podrum i da ga ne linčuju.
I onda je odlučio da ubije nesrećno dete, a spaljivanje da ukloni tragove. On je ovo što je ispričao u Marici ponovio i prilikom policijskog zadržavanja od 48 sati u Centru bezbednosti. A kasnije je 2 puta istu priču od prvog do zadnjeg slova ponovio i istražnom sudiji koji je preuzeo da vodi ovaj postupak. I ljudi su se prosto sledila im se krv u žilama sa kakvom je on hladnokrvnošću pričao sve i kako je sve to detaljisao. Tako da alkohol apsolutno nije mogao da bude nikako olakšavajuća okolnost. On je dobro znao šta radi i ovaj čovek je izgleda rođen kao monstrum. Posle zadržavanja od 48 sati određen mu je pritvor do 30 dana. Za sve to vreme, dok je trajao pritvor, dok je bio na razgovoru kod istražnog sudije, pojavio se jedan veliki problem. Nije bilo ni jednog advokata koji je hteo da ga brani. Čak i advokati po službenoj dužnosti su po cenu otkaza odbijali mogućnost da brane ovog monstruma koji je ubio jedno malo i nesrećno biće. Na kraju su bili primorani da traže advokata po službenoj dužnosti iz Beograda. I njemu je određen advokat koji je došao iz Beograda i zvao se Janko Dučić. On je branio ovog čoveka i odmah ubrzo 20. maja 1977. godine počelo je suđenje Ristić Dragiši za silovanje i ubistvo maloletne Ljiljane Vujošević. Suđenje je trajalo samo 2 meseca i posle 2 meseca Dragiša Ristić je osuđen na kaznu smrti streljanjem. Odmah po izricanju presude iz istražnog zatvora u Titogradu Ristić je prebačen u zatvorsku jedinicu u Kotoru jer su se tamo i izvršavale smrtne kazne. I on je tamo trebao da sačeka pravosnažnost presude ili će biti preinačeno na 20 godina zatvora ili će biti izvršena kazna smrti streljanjem. On je u tom zatvoru proveo skoro 3 godine. Šta je interesantno za vreme Ristićevog robijanja u ovom zatvoru? Ovaj zatvor, koji je važio za jedan od najbezbednijih u bivšoj Jugoslaviji, u smislu da niko nikada nije uspeo da pobegne iz tog zatvora. Dragiša Ristić ne samo da je koristio neke pravne strane u smislu da mu se kazna preinači na 20 godina i da se spasi streljačkog stroja, on je bukvalno pokušao da pobegne od zakona i od ruke pravde. On je na samo njemu znani način uspeo da se domogne jednog delića, testere za gvožđe, odnosno bonseka, koji je imao svega nekoliko centimetara. Ja ne znam kako je uspeo da prereže 6 metalnih šipki koje su bile u prečniku debele po 4 centimetara. I zajedno sa svojim cimerom napravili su uže od ćebadi i od čaršafa. Ispustili su se niz zid i uspeli da pobegnu na planinu Lovćen, koja je odmah iznad samog Kotora. I uspeo je da se krije između lovćenskih sela Njeguši i sela Mirac punih 6 dana. Pripadnici specijalnih policijskih jedinica ušli su mu u trag, njemu i njegovom cimeru, koji je takođe bio ubica, i posle 6 dana potrage opkolili su ih na jednoj lokaciji i tu su ih i uhapsili. I sada ja ne znam kako je došlo i do nesrećnog slučaja, ali jedan pripadnik specijalne policije je poginuo. Kaže se u izveštaju nesrećnim slučajem. Šta se tačno desilo ovom mladiću ja ne znam, ali znam da je Dragiša Ristić indirektno odgovoran i za smrt ovog mladića, bez obzira kako god da je poginuo. On je vraćen u zatvorsku jedinicu u Kotoru, gde je proveo još par meseci
i 29. januara 1981. godine izvršena je smrtna kazna odmah tu iznad Kotora, na jednom mestu predviđenom za to, i to je poslednja smrtna kazna koja je izvršena u Crnoj Gori. Ja lično mislim da je smrtna kazna koja mu je izrečena i koja je izvršena 29. januara 1981. godine nad Dragišom Ristićem bila adekvatna i da je sigurno stimulativno delovala na neke ljude koji su možda imali neke slične namere prema nekom detetu. Svi znamo da su smrtne kazne ukinute u svim republikama bivše SFRJ. Ukinuta je i u Srbiji. 2002. godine, kada je ukinuta smrtna kazna u Srbiji, 85% ispitanika je bilo da se smrtna kazna ukine. Znači, građanstvo je velikom većinom podržavalo ukidanje smrtne kazne. Međutim, kako je vreme odmicalo, ta brojka je išla sve u korist smrtne kazne. Pa je u jednom periodu bilo 50% ljudi prema 50%, a sada najnovija anketa koja je sprovedena u Srbiji govori da je 90% ljudi za vraćanje smrtne kazne, ali ne za sva krivična dela koja su bila obuhvaćena smrtnom kaznom pre 2002. godine, već isključivo za dela koja su počinjena nad trudnim ženama i nad decom. Tako da i ja spadam u tu grupaciju ljudi od 90%. Što se tiče Ristića i njegovog porekla i pitanja da li on i ranije imao neke ispade, ja sam zvao upravo nekoliko uglednih ljudi iz tog sela Trgovište kod Knjaževca, jer zaista znam dosta ljudi, to je veliko selo, ali znam dosta ljudi, a neki od njih su i poštari, a neki su i policajci. I pitao sam ih za tu porodicu i ko je zapravo bio taj Dragiša Ristić. O njemu nema niko pojma. Možda je on zapravo tu sa svojom porodicom bio u svojstvu nekog podstanara nekada. Ja zaista ne znam, jer to je prigradsko naselje, spojeno je sa Knjaževcem i ljudi ga računaju kao deo grada. Velika je frekvencija ljudi, od uvek bila u tom selu. Puno ljudi dolazi i stanuje, a nisu uopšte odatle, nego zbog nekog posla koji rade u Knjaževcu, stanuju u tom selu zato što je tamo kirija 3 puta jeftinija nego u gradu. I moguće da je i ovaj Ristić sa svojom porodicom bio sin nekog rudara koji je došao, pitaj Boga odakle, jer tamo je u okolini bilo dosta rudnika, možda je njegov otac radio u nekom rudniku. Niko ne zna za porodicu Ristić koja je živela u Trgovištu, a da se njen izdanak preselio za Titograd i da je tamo počinio jedan monstruozni zločin o kome je pisala čitava Jugoslavija. Tako da ja zaista ne znam šta više reći o ovom čoveku, ako mogu uopšte da ga nazovem čovekom. On je zapravo zločinac, odnosno predator, zbog koga i treba da se vrate smrtne kazne. Neću da govorim sada o bivšim jurepublikama, to su sada nezavisne države, one same odlučuju kako će da uređuju svoj zakon i da li im je potrebna smrtna kazna ili ne, ali ja lično smatram da u zemlji Srbije itekako potreban povratak smrtne kazne. I samo moram još nešto da kažem, dok sam čitao i izučavao istorijat smrtne kazne u zemlji Srbiji, od uvođenja Ustava i uvođenja zakona, odnosno savremene srpske države, znači to je bilo 20. marta 1804. godine, kada je Sovjet zakonom odredio izvršenje smrtne kazne za određene zločine, u zemlji Srbiji je do ukidanja, znači za 198 godina, izvršeno oko 10.000 smrtnih kazni. To je, ako bi se statistički gledalo, 50 smrtnih kazni
godišnje, odnosno po godini. Međutim, moram reći da je u nekim nemirnim vremenima krajem 19. veka ta brojka bila i par stotina za godinu dana. Tako da od uvek je bilo zločina i smrtne kazne su se izvršavale mnogo više ranije nego u kasnijem periodu. A šta vi mislite, dragi prijatelji? Da li ste vi za vraćanje smrtne kazne za određena krivična dela ili ne? Hteo bih da napravim jednu statistiku kroz vaše odgovore. Molim vas, napišite mi to u svojim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.